Videli ste da razgovor traje dvostruko duže od predviđenog i iskreno prijateljski, mi smo obe relativno male zemlje, Belorusija veća nešto od Srbije i po broju stanovnika, dakle, ali u takvim uslovima imamo izrazito prijateljske odnose i razgovarali smo o svemu. 20 godina je predsjednik Lukašenko na vlasti, razgovarali smo interesantno i o svemu što se zbivalo i 99. ali smo pre svega razgovarali o budućnosti, o našoj ekonomskoj saradnji, o tome kako i na koji način da uvećamo našu trgovinsku razmenu, u kojim sve oblastima, dakle u oblastima mašinske, metalske industrije, kako i na koji način da sarađujemo bolje u okvirima poljoprivrede, pre svega izvoza poljoprivrednih prerađevina iz Srbije, ali i saradnje u oblasti semena i, rekao bih, pripreme zemljišta, ali i u oblasti zaštite životne sredine. Razgovarali smo i o namenskoj proizvodnji i o tome gde mi možemo puškama, bilo automatskim puškama, bilo snajperskim puškama, gde oni mogu da daju svoju optoelektroniku, gde su mnogo bolji od nas i gde možemo da zajednički izlazimo na treće tržišta. Također razgovarali smo i o našoj vojno-tehničkoj saradnji. Nemamo mi tu šta da krijemo, niti ima bilo ko na bilo šta tu da nas obavezuje. Živimo u svetu prepunom promena, u svetu u kojem mi moramo da budemo sigurni da smo u stanju da obezbedimo stabilnost i bezbednost za naše građane. I to je ono što je za nas važno. Mi nikoga nikada nećemo da napadamo, mi ništa tuđe i ničije ne želimo, ali moramo da budemo uvek dovoljno spremni da svoju teritoriju i svoj narod zaštitimo. U skladu sa tim, otvorili smo brojna pitanja, naše radne grupe će nastaviti te razgovore i brzo ćemo imati rešenja. Mislim da su neke stvari već donete i ljudi u Srbiji treba da znaju da Srbija nije nikakva velesila, ali će Srbiju svakome ko pomisli biti mnogo teže, mnogo teže da napadne nego što je to bio slučaj ranije. I to je rezultat naših dogovora, a o svim detaljima moći ću da govorim za nekih mesec ili dva, verujem, početkom aprila. Mi očekujemo predsednika Lukašenka uskoro. Znate, saznao sam kako su neki hteli iza ugla da se sreću sa njim, pošto su se stideli, valjda, Belorusije, beloruskog naroda ili vlasti u Belorusiji, kao da oni imaju nešto sa tim. Nismo mi ti koji ćemo bilo koga i bilo šta da biramo. A mi veoma poštujemo, veoma cenimo i beloruski narod, volimo i poštujemo njihovo rukovodstvo. Pozvao sam predsednika Lukašenka da poseti Srbiju zvanično, nezvanično, da dođe na odmor kada god hoće i niko u Srbiji ni na koji način neće da se krije, već ćemo to s ponosom da radimo. Mislimo da su ovi ljudi veliki prijatelji srpskog naroda, kao što smo i mi prijatelji beloruskog naroda. Imamo mnogo stvari na kojima možemo da sarađujemo i oko kojih možemo da se dogovaramo i to ćemo da činimo u buduće. Srbija je nezavisna zemlja, Srbija vodi svoju politiku i predsednik Lukašenko je rekao da odlično razume poziciju Srbije koja se nalazi i na evropskom putu, koja ne želi da bude članica NATO-a, da odlično razume tu politiku. Mi smo mu na tome zahvalni i imat ćemo sve bližu saradnju i on je dao svojoj vladi zadatak da radi na povećanju trgovinske robne razmjene do 500 miliona dolara. Mi ćemo da damo sve od sebe. Dolaze njihovi investitori da učestvuju u privatizaciji naših kompanija. Videli ste i danas ovde da i srpski investitori, zajedno sa srpskim radnicima, na što sam bio, zbog čega sam bio zaista zadovoljan, mogu da rade ovde u Belorusiji, da zarađuju novac. I ja mislim da je to dobar put na kojem još mnogo moramo da radimo da bismo tu stazu prijateljstva još bolje utabali i da bismo mogli, čini mi se, da ostvorimo još bolje rezultate u korist i naroda Srbije i naroda Belorusije.